Da li je dozvoljeno da imam kućno osiguranje? U slučaju zapaljenja stana šteta bi bila ogromna, a u slučaju krađe izgubljenih stvari na taj način bi dobile odštetu. A u slučaju uzimanja osiguranja šteta je najveća. Tad je šteta najveća, jer je tad šteta vezana za objavljivanje rata gospodara se ođe. Hoće čovjek ratovati sa uzvišenim Allahom i njegovim poslanikom. Ovo su komercijalne vrste osiguranja. A komercijalne vrste osiguranja su zabranjene kod islamskih učenjaka svi. Sve što je. Biće poplava, ako poplavi, ako razbije, ako izgori, ako. To vam je sve komercijalno i to je sve haram. Bez, to je kockanje. Ako bude, bit će. Ako ne bude, neće biti. Znači, bez ikakvog poznavanja ishoda svega toga, ovaj čovjek, dobro, ali ja imam kuću. I šta ako izgori? Dobro. A šta ako ti izješ na ulicu, naiđe kamion i ti ostaneš iz njega ležeći u stanju kakvom jesi? Ti hoćeš na dunjalku nekakvu garanciju? Ja sam došao kod jednog čovjeka, hoćem da iznajmi stan. Dobro, i šta je stan? Stan je nešto jeftin, katastrofa, ništa nije skupo. Ali na kraju iziđe skupo. Kako? Pa on je osigurao, znači, sve moguće, od svega mogućeg. Ja ne znam da se može da je poznata vremenska nekakva nepogoda ili nedaća koja može pogoditi jednu kuću da on nije osiguran. Od svega. Ti hoćeš na dunjalku nekakvu garanciju potpuno da je sve to. Danas te ima, sutra te nema. Karuna je zemlja progutala. Ne možeš ti imati, zemlja te može progutati. Kakvo osiguranje i kakve... Tako da, osiguraj kod uzvišenog Allaha, plati zekijat što imaš para, dovi Allahu da dadne hajr i to je to. Ali ulaziti u kamatu i izazivati Allahu srdžbu na sebe, najgori u vrstu srdžbe koja može biti. Najgora vrsta srdžbe Allahova je onoga ko uzme kamatu. Tako da, ne bih to savjetovao ni u kom slučaju nikome. Ako izgubiš, izgubio se radi Allahovog zadovoljstva.